Ja sam u muzičko-obrazovnom centru Klemenović, zbog čega? Zbog toga što su mnoga takmičenja za polaznicima ovog centra i beleže odlične rezultate na tim takmičenjima. Neki od njih su sagovornici ovog jutra i pričaju za našu televiziju. Tu su Lorena i Sara najpre. Dobro jutro. Lorena, ti si najpre bila na takmičenju u Mariboru, je li tako? I kako je bilo na tom takmičenju? Pa, bilo je lepo i tamo smo radili solfeđo i tamo sam osvojila prvo mesto. Svaka čast, i odmah si potom sa Sarom otišla u Beograd, je li tako? I to je bilo još jedno takmičenje. Saro, ti si osvojila prvo mesto kao i Lorena u Mariboru, a kako je bilo u Beogradu? U Beogradu je bilo super, tamo smo taktirali, bile su lake vežbe i osvojila sam prvo mesto. Svaka čast, nastavljate da učestvujete na takmičenjima i ovde da učite u centru Klemenovića, to nastavljaju i moje naredne sagovornice, Milica iz Babušnice, a tu je i Nađa, i Milica će najpre da mi kaže na kojim je takmičenjima ona bila i koje je mesto osvojila. Osvojila sam prvo mesto na takmičenju solfeđa u Beogradu. I kako je bilo na tom takmičenju? Odlično. Kakvi su bili zadaci? Bili su laki. Za tebe je laki, je li tako? Ništa te nije iznenadilo. Da. Nađa, a na kojim si ti takmičenjima bila? Ja sam bila na takmičenju solfeđa iz teorije muzike. I koja je razlika između ta dva takmičenja? Pa, teorija muzike se radi na papiru, a solfeđa je kao taktiranje i pevanje. Dakle, iz teorije muzike je jedan pravi test, onako kao u školi. Je li bilo neko pitanje koje te posebno iznenadilo ili ti je zadalo muku, onako da to rešiš? Pa jeste, ali sam se setila na kraju. I kako je bilo to pitanje? Na šta se odnosilo? Pa trebala sam da saberem i da stavim taknu crtu, da to bude tačan takt. Ali ti reče, setila si se na kraju, i kakvi su bili rezultati sa ovih takmičenja? Pa osvojila sam dve prve nagrade iz solfeđa i teorije muzike. Iz teorije muzike sam osvojila maksimalnih 100 poena, iz solfeđa sam osvojila 99 poena od 100. Svaka čast. Eto, ovo su samo neki od polaznika u Centru Klemenović koji beleže uspehe na takmičenjima. Koliko je bilo takmičenja minulih nedelja, reći će mi Saša Klemenović koji svakodnevno sa njima radi. Saša, hvala na vremenu. Hvala što ste nas posetili. Mnogo takmičenja je bilo minulih nekoliko nedelja. Pa jeste, prvo da kažem, bilo je republičko, to je još bilo novembra meseca, gde smo napravili takođe veoma lep rezultat, 8 prvih, 2 druge i 1 treću nagradu. Potom je došlo 23. marta takmičenje internacionalnog tipa u Mariboru, gde su mi učestvovali troje moje učenika i osvojile su tri prve nagrade. Potom 2. aprila smo imali međunarodno takmičenje u Beogradu, gde smo osvojili 10 prvih nagrada i jednu pohvalu. Koliko je ovo značajno? Evo, čujemo da su utisci đaka i tekako pozitivni i drago im je zapravo što su mogli da pokažu svoje znanje. Jeste li očekivali ovako? Pa jesam, naravno, evo, kao i sami što čujete, za njih je to bilo lako. Znači, mi ovde u centru radimo u smislu individualnog tipa, gde svako dete dobije svoje vreme da nauči, da se pripremi, onda im ja dam u smislu i teže zadatke nego što bi i na takvim takmičenjima oni dobili, i zato je njima i lako i zato ostvarujemo ovakve rezultate. Šta vam predstoji u narednom periodu? Pa iskreno, dobili smo poziv od žirija koji je bio sastavljen u Mariboru. On će se preseliti u Lazarevcu, to je 4. juna, gde će moji učenici, evo, opet se prijavljuju i žele da učestvuju, gde će opet iskazati, da kažem, svoje znanje kroz učenje koje ovde dobijaju. Do tada učite, vežbate svakodnevno? Pa naravno, i onda nas čeka, pošto su ovo sve moji vanredni učenici koji su vezani sa državnom školom Niš, očekuju ih krajem juna meseca ispit iz klavira i solfeđa, naravno, tako da smo aktivni skroz do juna meseca. Hvala mnogo, do tada vežbaju i predstoje nam uskršnji praznici. E sada, u susret tim praznicima, odavde iz muzičko-obrazovnog centra Klemenović, i za kraj ovog uključenja, jedna pesmica u duhu praznika. Evo sad ćemo, decu, idemo uskršnji. Evo krećemo uskoro. Prva duhu uskršnje jutro, kada se javi svakom na licu, osmeh zablista. Danas je praznik, danas se slavi, da
svima.